Među najboljima su se našla 142 osnovca i 113 srednjoškolaca. Talenat i trud mladih treba nagrađivati jer su oni budućnost razvoja našeg grada, poručio je na svečanosti profesor dr. Zoran Perišić. Ovo je ono što bi trebalo da bude budućnost grada, budućnost ljudi koji će voditi grad, ljudi koji će u jednom trenutku boriti se za grad, učešćem u privredi, učešćem u preduzećima i pre svega svojim znanjem. Poruka za decu i za učenike koji dobijaju nagrade, a ili za one koji će te konkurisati za njih. Znanje je nešto što vam nikad niko u životu ne može uzeti i znanje je kapital koji ćete uvek moći da uvećavate. Zato moja poruka vama je učite, ulažite u sebe. Sami učenici su zadovoljni svojim rezultatima i drago im je što se njihov trud ceni. Kako kažu, to im daje snagu za dalje uspešne rezultate. Ja sam dobio nagradu iz istorije za osvojeno prvo mesto na republičkom takmičenju i ona je za mene veliki podsticaj da učim nadalje i da se i dalje trudim kao i do sad, jer ovo je veoma bilo teško osvojiti jer je to nagrada, to je takmičenje da si najbolji među najboljima. Osvojila sam drugu nagradu na republičkom takmičenju srpskog jezika iz gramatike. Ja sam prezadovoljna. Šah mi je naravno najomiljenija igra i sasvim slučajno sam počela da treniram šah, ali sam ga jako brzo zavolela i za, mogu reći, jako kratko vreme sam osvojila puno nagrada. Da li ćeš možda u budućnosti da se baviš profesionalno tim? Pa da, ovo mi je veći posticaj da se u budućnosti osvojim još neke veće nagrade i naravno imam želju da se u budućnosti bavim šahom i da postanem ženski velemajstor. Pored povelje, nagrada je bila i novčani deo, pa su tako za prvo mesto na republičkim takmičenjima učenici dobili 9.000 dinara, za drugo 7.500, a za treće 6.000, dok su najuspešniji na međunarodnim takmičenjima dobili 12, 10.500 i 9.000 dinara. Najbolji na ekipnim i drugim grupnim takmičenjima dobili su 30.000, za drugu poziciju 25.000 i 20.000 za treće osvojeno mesto.